neko joj radi o glavi. Brandon je otkrio stravične detalje crne magije bačene na Dalilu u jednom realitiju. Branislav Radonić, Brandon je u jednoj emisiji progovorio o dešavanjima u jednom realitiju gde je bio cimer sa Dalilom i šokirao javnost. Ovih dana kao bomba je odjeknulo da se Dragojevićka i njena majka Emina bave crnom magijom, te da bajaju, pa je javnost dodatno uznemirena stravičnim informacija. Brandon je otkrio jednu situaciju koja je zadesila Dalilu, a koja je nasmrt preplašila. Naime, našla je svoju kosu, iznabadanu čiodama u smotuljku umotanu crnim koncem, našla je smotuljak svoje kose, u klupčetu, kako se šišala tako je sve našla, našla je sve neke čiode pozabadane uvijene u crni konac, jako uvijeno. Zvala me je u WC, pošto tamo nije bilo kamera, i ostavili smo bubice. Bukvalno je plakala, nije znala šta se dešava, uplašila se, nije svejedno naći svoju kosu, ali tu se priča nije završila. Rekao je vidno uznemiren Brandon.